Palanička gimnazija je ušla u praznično raspoloženje i kao što ćete videti, kao što će gledalci videti, ovde je veselo, ima dosta interesantnih radova, to su samostalni radovi, originalni učenika osnovnih škola, koji su danas naši gosti. Izložba je prodajnog karaktera, u stvari pravi bazar, da ne kažemo na godišnji vašar, a sav novac koji bude prikupljen od prodaje ovih lepih stvarčica dekorativnih za Novu godinu biće upotrebljeni u dobrotvorne svrhe. Naši učenici su inicijatori, prisutni su tu, imamo i mi svoj štand, ali nismo bili tako kreativni, samo smo ove gotove proizvode izneli, ali se trudimo da atmosfera bude pozitivna i mislim da ovakva okupljanja i dešavanja treba da budu praksa.